Naravno. Ja sad tekim na tebe, sam se pogodio u lade, sam pogodio u rame. Pogodio, zrađu ono. I ono 3 metra, ono vratno do 3 metra. Ona priča, ako dođeš na pola metra, nema sad ono... Ja tu dođem čovjeku iza leđa, nema biti mali, došli iza tebe, pola metra. To je normalno da se neće pucat, a i sad ono, a se ta sad može da ti iza leđa, nemoj se okrenit pa to je njihovo, to je sve ovo otvara da vidimo, ima soka, sam ćemo ostaviti tamo tada. Da, tako frižider. Nema ništa, ima kukinja. O jebe, mater, ima frižider. Pa ima, ja znam, ja ga otvaraju ako da vidim. Ima još za krona. Ima kukinja, samo kukinja. Bobo, Možda ispati. Bobo, osmiješ na krona i Ne, da to nije od ovoga ispalo, vidio. Šekija, vidi. Ja bih rekao da je. Ispod našao. Evo ovdje. Ja bih rekao da je to šekija, zato onaj dio ide unutra. Garant je nešto od puške, čim je imbus. Da, a on je tu jučer stojio. Možda nekom kvakao da auto. Nije, to je garant od ovog šaravanja. Nije, kod njega treba biti. Bobo, Ide na avoj, treba Bobane. biti. Bobo, ti možeš staviti to betonac da požura ako mogu. A toliko ne rekao da će on doći, možda malo prije. Koliko ima ovaj? Ja ću njega staviti jednu veću. Trenutak! Spremni? Daj jedan nek ide tamo. Šalit ćeš ti tamo snimati s one strane. A jevi ga, ja snimam, kužiš. Ćeš s one strane ići. Može! Čekaj, stani. Spremni? Da! Spremni? Ajde. Pogađan ću patik! Ako si pogađan u patiku, zađi! Loudar mu gledaj! Pogađan, va! Pogađan! Štiti me! Jer ti ispao, Kali! Da! Lijevo, Ante, lijevo kod guma, ja. Ne pričaj, Zelja. Ante, guma. Dobar! Gotovo! Ej, skoči, ej!